samo okreni kamen, dobro jutro, deca. Pa ne gledaju samo deca, Gavrilo, svi gledaju. Dobro jutro, ljudi. Da. Dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo podeliti sa vama jedan naš dan u kući sa dvoje sitne dete. Obično svako jutro počne tako što mi oni skaču po glavi, ali evo sada će da skaču po kameri. Dimitrije, nemoj da jedeš mikrofon, stani, to je mačka od mikrofona. Čekaj, Gavrilo, stanite, deco! Gavrilo, plaću ga će, Gavrilo! Jo, kako ste slatki, vas dvojice. E, znam da su svi u fazonu ono kao joj kršti u kući i to, ali da se razumemo, svako ko čuva decu i radi, jednostavno ne može svaki dan da sredi kuću, nama je ovako od juče, sinoć je napravljen haos, mi smo juče sve sredili, namerno i snimam realno kako jeste. Sad ćemo mi to sve lepo da sredimo, a za početak da obučemo ovog deteta. Ajde, hoćeš sam da biraš šta ćeš da obučeš ili da ti nađem ja? Jedna majica. Ajde, hoćeš zajedno? Idemo na jedno super mjesto u kupatilo da peremo zube. Gde si, mačko? Ajde, Gavrilo, oblači se. Drži. Što ti pomogne? Ajde. Ugasio svjetlo. Niko nije ugasio svjetlo, to ti je bluza, mečo. Ugasio sam, ovdje da probali. Gde si? A gledaj njega što zaglaba ovo zmiju. Čekaj, ova zmija nema rep. Nadam se da nije završio tvojim ustima, Dimitrije. Dobro jutro, cveto! Gde si, cveto, ti? Ovaj zvuk mi ukazuje na nešto dobro. Da, Gavrilo. Sada pranje zuba, Gavrilo. Šta smo rekli, brojimo do 10, jel' tako? Pa može? Pa što pljuješ pre nego što sam ti oprala zube? Ajde, prvo ovako zatvori. Zatvori. Ajde, brojimo. 1, 2, 3, 5, 8, čekaj, 10! Ajde, pljuni, bravo! Ne meni na ruku, Gavrilo! Ajde. Ali pljuni, ja, pljuni, ne da gutaš, ne, pljuni, ja, dobro je, bravo, ajde ponovno, ajde pljunj, ne, pa nemoj po ruci, čoveče, tako ću ja sad kad budem prava zube da pljunem tebe na ruku, da viš kako je. 1, 2, pljunica, ide ti, 1, 2, 3, a koliko ćeš puta od 1 da mi brojiš, već smo stigli do 10, ajde. 1, 10, pljuni mi dupom, pljuni opet. Idemo dalje. Ćemo da peremo bati zube. Dimitrije, ali nisi pojao ostatak zmije. Dobro je, ali nisi ni daleko. Uopo! Čekaj, samo da ti obučem ove pantalone, stani. Ne da jedeš kremu. Dimitriju pravim kašicu za doručak, stavila sam ovdje jabuku, krušku, malo vode i kad se to bude skuvalo samo ću dodati neke pahuljice i to je to. Evo, kašicu sam ipak dodala malo griza umjesto ovih pahuljica. Jaoj, znači, ne mogu da ga držim u rukama i da pravim kašicu. E, nekad stavim ovsene pahuljice, nekad stavim ječmene koje imam, evo sad sam stavila pšenični griz, ali Dimitrije je već počeo da jede griz, nije alergičan na gluten, tako da može da roka ovo. Pa jede griz zato što on beba. Čim je ovako dobio zubiće, obavezno mu kašicu samo ovako iznječim, znači ne blendam sa blenderom ili sa onim štapljim mikserom, da bi mogao malo da žvačka. Ne, šta radiš to, Gavrilo? Drži te makase. Pa ja ne mogu pre čoveče ni sekundu da te ne gledam, da ne napraviš neki haos. Evo, stiže klopa. Stiže klopica. Znači, ali malo kečapa. I ovo to malo. I izvolite kjeplicu. Bravo, hoćeš pisani krastavčić? Nećeš? Stani. To je mašića dlaka, stani. Čekaj da ti izvadim dlaku. Evo je.
ti malo vode. A hranilica je ono, nije oprana dva dana, znači. E, ajde dođi ti sad. Valjda ću ja stići da doručkujem danas. Nećeš kašicu, nećeš sisu, šta hoćeš? Juče smo spremali ove kiflice sa humusom, baš kide. Sad ću vam reći to opis ovog videa, pa spremite, nadaj ga dobro. Zato se te kuglice pomeraju. Zašto? Te kuglice u krastavcima su biber i slančica. O, da! Kako su ovdje u vodi? Kako? Znači čuto, da vidiš zašto je to potunelo, da je ovdje brod, da je ovdje potunelo. Sipa ću ja kod mene kečap da ne moramo da stojamo da se rove. Što je ko dobro s kristavčićima? Hoćeš da vidiš da ovdje... Izvini. Išno, mami. Da je to usta. Izvini, kako sam zagrozla krastala da budu iz prskog. Da, pojdi strobo do tebe. Izvini, mam, da te preko očima. Ne. Dobro je. Ne znam zašto prska ovaj krstavčić. Kako pija vodu, da ću jesti. Sad se je taj krstavčić ukusan. Zašto? Zato što je kiselo. No, vale. Ne, nikad odat ću nekako. Nemoj nikako. Neću valjda više. Nemoj. Hvala meni. Nemoj na svetu. Nemoj. Molite, nemoj. Neću, nisam namjerno. Sviđi se. Sva šta kladim. Ja kradem. Nisam ja lopo. Nisam u tom slučaju. Ko je lopo? Ko? One koje krade. Ja nisam. Hoće da pojedeš ovo? Bacim usta. Meni da ubacim usta? Da. Meni ću ti baciti usta. Ajde. Bacit ću ti. Kako da sahnećemo usta? Okreni klema meni. Okreni da ti bacim usta, da ti ne ispljujem oko. Ne, ne, ne. Nema da mi baciš usta da mi ne ispljuješ oko. Samo mi stavi usta. E, hvala. Kada te Gavrila reši? Ovdje sad, daj vrlo se skor mene i oma vidi moj kicak. Kad će to moj kicak, da mi je tata neki zgazio na ulici i da mi je auto zgazio neki kicak, ja ću stati. Ti si pričao, sad pusti me da se dogovorim, čoveče, stani. E, Kiki, ako dolazite danas, ti javi malo ranije da se organizujem da dođem ili sutra. Šta smo se dogovorili? Kad prestaneš da se kjenkaš, onda možemo da pričam. Jesi prestao? Da. E, kaži sad, šta si htjela? Molim. Da ti obrišem ovdje kečap. Stani, sad si umazan je. Kako mi ćeš ideš tako što? Grlimo se mi, Gavrilo bre, Gavrilo bre. Reci šta hoćeš, ajde. Ajde, sad imamo jedan super zadatak. Ti pričuvaš batu da je odam da pustim cvetu i onda sredimo sobu. Ko je tata? Posle možemo da čitamo, možemo da nešto naslikamo, možemo da radimo svašta. E, ajde prvo da sredimo kuću i onda možemo da slikamo. Ajmo, Cveto, idemo u šetnju. Dobar dan. Ajde. Vidimo se posle, Cveto. Idi u šetnju, ajde. Ja, vidi njega što radi. Gavrilo, ne vodene boje, nismo još počeli. Dogovorili smo se prvo da sredimo kuću, Gavrilo. Ovdje imamo jednu turu veša, vjerovatno od sinoći, zaboravila sam da izvodim. Moram priznati da mi je najteža ova organizacija, zato što sada toliko ima obaveza i stvari koje treba da završim, a sve manje vremena, sve više obaveza. Ne znam kako vi funkcionišete sa djecom i to, ali ne znam, nekad puknem sa živcima majke mi moje. Zato što treba milion stvari da završim i onda jedan krene da plače, onda krene i drugi. Onda se nešto pođapaju oko nečega, iako Dimitrije i dalje mali, ali ovaj mu otme neku igračku.
Dreka, vriska. Ako imate neki savjet kako da se sačuvaju živci kada imate tako malo decu, pišite mi. Jer dosta je teško nekako ostati normalan, a da sve stigneš da završiš. I da se sredi kući i da deci spremiš hranu i da spremiš vama hranu. Još ako žena radi, mislim, to je ono, kuća je ili u kršu ili žena radi, mislim, nema ljudi. Doduše, nama je kuće sve svem u kršu. Par dana radim od kuće, par dana sam na poslu i onda kad dođem kući, ja ne znam šta ću prvo. Ja dok sredim kuću, znači nemam volje za životom od prilike. Ne mogu sve da stignem, jednostavno previše obaveza, premalo vremena. Samo što ne mogu da prođem, sad moram prvo da sklonim da bi stati. Morate da vidite ovo. Ti nisi umetnik, a? Nema veze, zato vidi ga ovaj. Kaži mi samo, gde ti je papir za slikanje? Tu. Gde crtaš? Na čemu crtaš? Na tanjiru? Da. Ne umeš da crtaš? Pa naučit ćeš, nisam ni ja umela, sine. To se vežba. Crtanje, slikanje, sviranje, sve su to stvari koje se vežbaju i koje se uče godinama. Da bi bio dobro u nečemu, moraš puno da vežbaš i da radiš na tome. Stavljena ti je vrlo mali procenat. Sve ostalo je radi tu. Gledajte. Gledamo. Sad kako je nešto pravo Da se nešto desi. A sada da napravimo jedan sjajan sok. I Karola nam je sinoć iscedio pomarandu. Hoćeš i tebi sok? Da. Ne, ne, Dimitrije, ne, ne, ne. Ne, nemoj da diraš stativ, ne, ne, ne. Obično ujutro volim da popijem čaj hibiskusa i šipka sa malo meda i limona. To mi je baš onako. Spektakl, ali pošto sad imamo ovo ceđeni sok od pomaranđe, što da ne? Predivno. Roze. Ajde. To je ljubičasta, može. Ajde, kuc. Živ mi bio. Živ mi bio. Sluta. Ajde, crtimo. Sad koju boju zeli. Može zelena. E, prvo ispereš, prvo ispereš. E, odakle ćemo da krenemo da sređujemo? Kako mi sad voju zeli? Skoji! Evo, sveta. Dobar si pas. Dobar si pas, ćeto. Dobar si pas. Kako pere ova mašina nam to. Pa sve ovo plastično, uglavnom moramo da dosušimo ovde. To me dosta nervira, moram priznati, ali nije kao da imamo što puno izbora. Sada da stavimo prljave sudove. Sa sudovima mi najčešće, koliko god da peremo, stavljamo tri mašine i kao da se ništa nije promenilo. Posebno igračku i daj bati da si. Gledaj šta ti je bata sve donio. Jeo, kakvog brata imaš, Dimitrije. Bravo, ajde igrajte se, tu sad ću ja da očistim pa moram da vas vratim tamo jer onda čistim taj del. Dosta, dosta Gavrilo, to ćemo sada nosimo tamo. Vidi kako je dobar brat, pogledaj šta ti sve donao da si igraš. Ne. Nemoj više da donosiš, to sad moramo da odnesemo tamo, da vrat. Pa šta je bilo? Uplašio si brata, ej! Krene auto, kaže, tako ovako možda i krene tako ukazi i krene da pade auto u vodu i onda nije posunao i onda krene da ga tako na sluneći ja mak da napravim još jednu i onda ne dođe da bude sve u redu. Biće sve u redu. Ćao, ja sam Marija. Kako se ti zoveš? Ja se zovem policija. Policija? Ti se zoveš policija. Sam kam čuški. Mislim da ti zoveš policijanje. Donese tu svašta za ovdje za svoju. Idi piški svašta, u WC šolju, idi piški. Sam, da
kako dete ludo, majko. A šta radiš sad? Sad kucam. Zakucavaš? Da, zakucam sve. A što? Zato što hoće da ga držim po rukama. Deca su zaspala. Znači, ne pamtim, ja vidim njega s rukama lupati. Ne pamtim kada su ovako zajedno zaspali, pa ću ovo vreme iskoristiti za sebe da pročitam malo knjige. Četiri sporazuma. I ljudi, što sam čitala? Čitala sam, znači, trajalo je možda 5-6 minuta do 10 maksimum. Ako i toliko, Dimitrije su među vremenu probudio. Pošto sam više sređivala kuću danas, nisam stigla ništa specijalno da spremam. Odledala sam ovdje neki sos za špagete koji sam napravila skoro. Ja to tako zamrznem kada imamo malo viška i uvijek se obradujem kada ne stigne ništa specijalno da spremim, tako da je baš divno što danas imamo šta da jedemo. Ovo je neki super sos koji do sada nisam snimala, ali je fenomenalan. Razmišljam da li to da vam snimim. Sa leblebijama nešto, baš je gotivno. Ako hoćete da vam snimim recept za ovaj sos, pišite. Malo smo odmorili i vreme je za trening, tako da ništa, idem sada malo da se ispucam, da napunim baterije i Milena. Upravo sam se vratila s treninga, evo sad je 10:15, da vidimo kako je prošao današnji trening. 610 kalorija za sat i 20 minuta, znači ne znam šta da vam kažem, boga mi ovo je bilo dosta. Evo danas koliko sam prešla, 6000 koraka. Moram priznati da je ovo onako dosta jak dan. Zeznuto mi je da snimam i da taj dan budem baš ekstremno produktivna, tako da uvek moram da smanjim tu produktivnost ako želim da snimam, ili ako bih samo snimala, onda ne bih ništa uradila taj dan, verovatno bi to bilo ono samo namontirano za video, ali nisam u tom fazonu uopšte. Tako da eto, to je to za danas. Uspjela sam čak i malo da čitam knjigu među vremenu, pošto smo legli da odmaramo. I moram reći da se osjećam fenomenalno što se tiče treninga. Krenula sam sredinom januara, sad je početak februara i iz ove dve nedelje je fenomenalno. Ne znam kako da vam opišem. Tri treninga nedeljno i baš se jako trenira, kao što možete primetiti, i baš sam oduševljena. Ako želite možda da vam snimim neki trening ili deo sa treninga, pišite mi tu u komentarima pa ću pričati sa Kajom koja drži treninge, da vidim da li je raspoložena da tako nešto snimimo. Sviđa mi se što nikad nisu isti treninzi. Jedan put se rade više noge, drugi put više ruke sa tegovima i svašta nešto tu ima interesantno i zanimljivo, i to mi je tako top, ne mogu vam opisati. Uvijek mi je bilo smaranje da idem u teretanu, zato nikad nisam u životu ušla u teretanu. I oduševila sam se što ovdje onako ima i fitness, malo se onako zagrevate, pa onda ima jak trening dosta, onda i stezanje na kraju. Sve je nekako fenomenalno i perfektno iskombinovano. Savjetovala bih svim ženama koje su se nedavno porodile ili čak i da nisu, da se fizički aktiviraju, zato što je stvarno top. Jedva sam čekala da se malo vratim normalno posle porođaja, zato što mi je bilo mnogo teško da posle visoko rizične trudnoće u kojoj sam jedva smela da hodam, bukvalno da se vratim u normalu i da treniram i sve, i sad se konačno osjećam top. Evo, prošlo je, sad će 7 mjeseci kako sam se porodila i baš mi je ekstra. Tako da, eto, to je to od mene za vas za ovaj današnji dan. Vidimo se u narednom videu i ćao se!